nas Allah uči, kaže, kad udjeljuješ, udjeljuje onoliko koliko neka sredina. A sahabi poslanika, ali sa nam koji su, da kažem, imali stepen koji mi ne možemo dostići, ali su nam pokazali primjerom dvije stvari. Dvije stvari. Vrlo bitne stvari. Ebu Bekr, Omer i drugi ashabi. Osman, što sam pokazao primjer? Prva stvar koju su nas naučili oni jeste da sadaka, javna sadaka, kolika god ona da bila, ako je nije ti ispravan, nije belajba. Nemoj da briniš. Poslanik kada je sada oprema vojsku i kaže ashabima da učestvuju koliko ko može. Omer radijallahu anhu otišao kuću, donio pola imetka svoga. Došao pred poslanika i donio poslanik imetka, kaže Allah, poslanik će pola mog imetka. Pazite, on priznaje javno, tu ljudi stoji, sjedi, divajat, znači ljudi čuli. Kada je pola mog imetka, Allah poslanik će. Kaže Omer radijallahu anhu, kada ja sam došao od onaj taj imetak, da vidim koliko će donijeti u Bekr. Kaže, dolazi u Bekr kada donese sav svoj imetak. Kaže, poslanik, šta si ti donio, kada je sve što ima? Pa kaže, šta ste od djeci, ženi? Kaže, Allah je njegov poslanika. Sada je problem, imam problem. Da to riješiti, pusti sad ženu djecu. Riješit će se, neće umriti. Sav imetak javno. To sam rekao, onaj, ja, pretvaranje, e, ba, ako ti je srce iskreno, ba, tebe ne zanima šta ljudi misle. Pa te misliš da je Obeke mislio da onaj, briga ga bilo šta će ljudi reći? Pa on zna zašto je uzeo te pare, ba, zna zašto je donio, ba. Mi koji smo slabašni, pa volimo da nas ljudi vide, ne mi je teo da pazimo. Ali oni koji su bili posebni ljudi, znači nisu se obazirali na te, da kaj mesele, da rija, zna, ba, ne može biti rija ako ti ne želiš. To je pravilo. Ne može biti pretvaranje ako ti to ne nijetiš. Ti vidiš miskina i daš mu 100 maraka. Neko te je vidio, eto vidi. Što te briga, ba? I ti nije ti u srcem da te ljudi vide, nisi. Što te briga? Uživaj u životu. To je hajile dijelo koje su radio, znači nemoj se brinut. Rija moraš da nije ti da kažeš, držiš to malo, kada čekaš, ima miskina, čekaš neko naiđe tamo, evo ga. Ljudi vidi, to je pokvareno dijelo, ali ne može biti pokvareno, ti nisi nijetio. Zato je Bekr donio sve, zna šta je ovdje. Šta ga briga da će ljudi reći, ba, on zna šta je, nije on zanijetio da ga neko vidi, ba. Šta je donio sad, da će pokazati ljudima šta je ima. On je tim dijelom htio da pomogne Allahu najdražijeg poslanika sa svim što ima. Zato jeste u Bekri 1. Allah.